kupac im je napravimo recimo gradsku firmu za IT industriju i onda će mnogo para koje zapravo odlaze napolju iz Beograda možemo da napravimo gradsku, tako možemo da napravimo gradsku firmu za prostituciju, možemo da napravimo gradsku firmu za recimo beležnike, za mnogo nekih stvari, ali bitno je svemu tome da u gradu sve ostaje i možemo napraviti i gradsku banku, a što je gospodin Grk rekao, pardon, ne znam kako se zovete, priča manjina, prije mi možemo, naša manjina, naš glavni adut naše manjine, mi smo vlasi. I ja zapravo mogu koristiti jako puno magije i s tom magijom mogu da poboljšam svima ovde život u Beogradu i da mnogo bolje živimo, samo bitna magija. Hvala gospodine Vujmiću, da zaključimo znači ovu temu.